Želim da kažem da će Srpska napredna stranka da prosvetnim radnicima poveća plate od 1. septembra za 5,5%, a kasnije od 1. januara sledeće godine za dodatnih 10%, što će kumulativno biti negde više od 16% povećanja plata prosvetnim radnicima. Ja bih voleo takođe da znam koliko su povećavali plate prosvetnim radnicima i koliko su o njima brinuli dok su bili na vlasti. Uništili su prosvetne radnike. Plata prosvetnog radnika, dakle, tamo negde 2007. godine u septembru, kad sam ja se zaposlio u ekonomskoj školi u Kikindi, dakle, sa punim fondom časova je bila negde oko 40.000 dinara, a onda su prosvetni radnici uzimali kredite, pa su mogli da optereti polovinu plate, pa je to bilo 20.000 dinara, ali u evrima. A onda su oni, tako što su brinuli za te prosvetne radnike, poskupeli evro, pa evro mu je 178, došlo na 120 dinara, pa umesto 20.000 dinara ste imali ratu od 30.000 dinara, ali plata ostala 40.000 dinara. Šta ste onda radili sa prosvetnim radnicima koji su živjeli od tih 10.000 dinara? Baš vas bilo briga. Ali sad ste se našli da brinete. Nemojte, jedva su prethodnu brigu preživjeli.